Da li ona vorta Adam Elna? Što to mene devojka? Njenu stvar. Što mene devojka ugrožava tim? Ja ne razumem. Nego nemaju svoju priču, hoće da ispikiraju ovaj se loži na ovog, ovaj se loži na onog. Vrte iste priče, nemaju šta, došli su tu, evo, masa od ovih što su ovako druži. Šta bi oni za 10, 13, evo 13, 14 dana, šta bi oni se digli? Tebi su digli za nešto. Snežu su digli za nešto, Matoru. Tijanu digli za svašto. Da, pa samo budemo realni. Mene, Anitu, tebe, Marka, Adama, jednog drugog Adama, Necu, Pecu, Dižu. To su neki ljudi koji su se po nečemu malo izvojili. Evo, nas 20-oro od 60-oro. 20-oro od 60-oro. I šta? Naravno da će onda, evo, samo 20-oro drugih da skoče, to je već galavno. I to je već ono, ja, mi smo rekli. I to je istina. Vas 20-oro kažete, to je istina. A pritom, zaboravljaju što je Milan prethodno rekao. Da sve što je izašlo napolje, ja nisam ništa slagala. Za Lijamere? Da. A to se kao preskače, znaš, sad je kao pompa. Sad lažeš sve. Sve to realiti, što bi rekla Zorica Marković. A to je meni Zoka rekao, kao ovako mi se izvaka. To je igra sine. Tako mi žena rekao. Još sad na sve to prave mi priču sa Zokom. Ja pitam Milicu, rekao, Milice? Da. Pa ja sam znala da će to da bude, znaš, ja sam rekla i mami, jer tako je bilo u prošlom realitiju. I na kraju, evo vidjet ćeš pa ćeš da me pljunaš. Evo, Anđela, sad te gledam oči i kažem ti, pljuni me kad izađem. Vidjet ćeš da li te lažem. Prevrti YouTube kad sam slavila rođendan u realitiju. Ko je dobio poklone, ko je dobio... Ja sam najviše emisija imala baš kod toga Anića, od svih učesnika. Sa Kikijem sam bila gost, evo Kiki možda potvrdi. Sa Lili sam bila gost. Karađorđe, Taki, svi su došli, jedna ružna reč. Vidjet ćeš na mom Instagramu. Sve te slike postoje na mom Instagramu. Ja sam kupovala tad garderobu za taj reality, a Kiki išao s Kristinom i mi se sretnemo. A? Mirada. I tako smo se upoznali. A moja mama tek bila sveža isto operisana koju sad, Bože me, sakloni. I Kiki, nešto je on čuo da smo mi pričali, mama, mama proba neke cipele i kao da se savije nešto da veže i on kaže ne. Pošto je čuo da sam rekla, mama, ne smiješ da se saviješ, ono 6 mjeseci, znaš, zbog operacije, ne smije ovo da napravi. I ništa teško da nosi i tako te stvari. I on se savije, nije mu bilo mrsko. Ženi koju prvi put tad vidi, veže pera. Ne, kaže, ja ću vam vezati pertlu u fazonu, znaš, džentlmen i ono, fazo njegov, ono, ljubi ruke. Znači, to hoću ti kažem. Niko, puštali su im tad klipove iz tog realitija. Miki, izgore ti klep, Miki! Niko ružnu reč tad nije rekao. Mikice, šta si peo malo pre? Mislim da je mnogo ružno da osuđuju nekog na osnovu onoga šta neko kaže. Oni su sad rekli da si ti to postala, ti si to onda sigurno postala, 100%, tako, mislim. Ali opet kažem, Anđela, veruj mi, i da sam poslala. I da sam prosta, na taj način. Ja ne znam šta je to toliko strašno da ti, ružno je, niko ne kaže da je lepo i da treba tako neko, niti ja to radim. Ali i da sam to uradila pre 2 godine. Pritom ja pre 2 godine nisam bila pola tu u Srbiji. A razvod, selidba, prodaja stanova, znači nisam znala gde sam. To moj muž, mislim, neće čovjek da se zbog posla, ali mi nismo znali gde smo. Meni deda umro od korone. Mi ležali koronu. Koji bre Instagram, bre? Ljudi diraju nešto što te mnogo boli. Mene to boli. Majka mogla tada da mi umre. Ja jedva preležala. Deda mi umro od toga. Selili se, razvela se, život mi se okrenuo. Išla sam s puta na put. Ta godina je baš bila ona alfa i omega. Pa i prošla, pa i pretpošla. Znači, cijela ove 2-3 godine je meni svašta događa. Prosto normalno. 12 godina si u braku. Seliš se. Menjaš ovo, menjaš ono. Evo, došla sam sad do realitija. Iz tog nekog mog ušuškanog sveta došla do realitija. Krenula opet estradne priče, vidjela se s drugim ljudima. To je normalno. Kad izađeš posle 12 godina braka, znaš ti šta je? Pa neka održi neko taj brak, pa nek mi se javi. Ovdje mnogi učesnici se miće i tako. Brati, nisu imali brak 3 godine. Meni će neko nešto priča. Bože me sad. Mislim da mnogi učesnici gledaju na tebe kao na pretnju u svakom smislu da reći.
i da te zato i napadaju, zato što oni vide ti na osnovu svega kako što si prošla, što si proživjela, kako si živjela, sa kim si živjela, koju školu si završila, kako pričaš, kako si prijatelj, razumiješ, koliko si uspješna u svom poslu, da njima sve to smeta i da si zato ti meta. Da si ti neko ko je prost, glup, nemoralan, da si jeftina, da si nikad jeftina. Tako. Onda prosto ne bi izazivala toliko besedima. Znaš, ti njih recimo isto iritira, to sam čula. Ja prolazim i čujem. Neko je tu od tih muškaraca kao pričaju kako se ove ne umiju, a stavljaju šminku. I onda njih iritira i to. Ne samo što se ja doteram pa lepo izgledam, a ne izgledam jeftino, nego ih nerviraš čak što imaju hrabrosti da u sred emisije, u popela dana budem ovako bez šminke. Da. Znači ne mogu kažu, vidi ovu, ne skida šminku, ona je iskompleksirana. Da. Pa, znaš, ne možeš mi nađeš, ti nemoj mene da nađeš ništa, ništa. I onda ću ja kažu, nisi otpila suda. Ajmo, Bikice. Nisi izribala kupata. No bre, jedi govna, bre. Jedi govna. Njih boli sve to što imaš ti još što oni nemaju. Prvo to. Sve ih to boli. Razumeš, živjela ti kakvim životom, razumeš na visokoj nozi. Prvo to, razumeš. Drugo, niko od njih ovdje nije došao iz nekog lagodnog života, lepog, razumeš. Uspešnog mnogo. Svi oni, razumeš, redko ko tu je nešto uspešan imućan, razumeš? Upravo to. Redko ko. Znaš, ti isto njima intrigantno, to sam videla. Živeš u centru, kad ja kažem, upravo, kad ja kažem, a to je istina, ja sam i sa jednim i drugim mužem, valjda to govori o meni. Ako ja, pre reality, evo sad su mi poželjeli sreću, ja sam ostavila njima, mi se zezimo savez mužem, ja sam, oni bi brinu o majici, znači ne daj Bože da ženi pozvi. Dobro, ovaj jedan je u Švedskoj, malo dođe u Srbiju, pa ne može... Dalje u korektnim odnosima sa njim. Upravo to, meni je i preta. A to govori o sebi. Upravo to. Pa kakva sam ja to osoba ko obojica kažu mami, šta god da treba, da li je vožnja do bolnice, da li treba do firme da je odvezu, pare, ne daj Bože, bilo šta, u pol bela dana, u pol bela crne noći, mi smo tu. Ja ne znam kakva sam ja to onda osoba. Ne, ja mislim da si ti jako isti. Svaki rođendan, svaka slava, s moje strane čestitam njima, oni meni. Ja bivšem mužu prvom čestitala sina, preslatkog Filipa koji je dobio. Isti on, znači copy-paste. Sad, ovaj 12 godina. Ne, onaj prvi. Znači, ja ne znam stvarno. I on me zeza, kaže, dobro, bre, si ti luda. Žena kaže, umjesto rađeš decu, sediš kući, rekao, a ne, kaže, ideš u reality, rekao, vidi, ti si mene zakupo koji ovaj, rekao, nema, imam distaran to svoje, pa ću da rađe decu. I on kaže, ja očekujem, kad izađeš te tvoje lude lutke, kad istaraš, kaže, rodi pre jedno. I on kaže, čada mi muževi, nisu to muževi, to je samo na papiru, onaj koji ti napravi dete, taj će da bude muž. Da. E, takav mi odnos imamo, a poznaću te, izađi ćemo, vidjet ćeš. Znači, bukvalno niko ne veruje to, a tako je. Ja verujem, zato što ako je osoba normalna kao što si ti, razumeš, kao što sam ja, zašto bi ti morala da budeš u nekim lošim odnosima? Moja svekrva, koja i dan danas obožava, meni će ona uvijek voli svekrva, ja nju volim. Što ću ja kažem, ona volim. Ona je meni rođendan. Ona zna da ja volim suncokrete, suncokrete su mi omiljeni cvijet. I ona meni šalje na kućnu adresu cvijeće za rođendan, pa mi je poslala ja prethodnu godinu isto rajsku pticu neku, pošto zna da je volim to neobično cvijeće. Znači, ću ti kažem, stvarno imam odnos najbolje moguće. I oca mi je rekao, kaže, vidi, sve radi, i džuskaj, i zezaj se, i svađaj se, samo nemoj zaboraviš ko si i nemoj se degradiraš sa Ivanom. Molim te, sa Ivanom od njega, samo su mi to rekli, samo te. Zbog tebe. Kažem, mi smo već šok doživjeli. Mi smo šok doživjeli, mi smo već istrpeli to da gledamo. Nemoj zbog sebe. Mi smo prihvatili. I kad si ti bila s njim napolju, mi smo bili svi u šoku, ono, Keva, Ćale, tvoja mama, svi. Ovo smo prihvatili. Šta ću sad, me ubiju? Kaže, ako već tako ste se razišli, distanca, doviđenja. Pritom, kad su njega digli za nešto? Evo, ti mi reci, koje pitanje mu postavljeno da nije vezano za mene? Jedno, jedino nije. I on se samo pao. Kako mene pao? Ehe, jeste, ali je takva, jeste, batora, upravo si, jeste, da. Šta onda liko ono protiv tebe, ja ne razumijem. Ja bi tako volela da uđe ova devojka. Koja? Razapeća. Pa da vidite vi ko je reality igrač i devojka koja je bila u 4-5 reality. Ko je to? Ja ne znam što ko je to. Ta jedna devojka s kojom je on kao mene nešto prevario, pa kao ono.
se svetio meni preko nje, pa njoj preko mene, pa mislim budalo. Mislim, on to samo misli. Čak i to nije tako, je lično materu. Ne. To je nekad, aha. Ne, to je ta Slovenka što je s nama bila. Ona je trebala da uđe, ali je trebala preveliki honor, valjda pa je nisu dali. Ona da je ušla, on bi već bio napolju. On bi grebao na kape, on nervno slomao. On se s njom štanglirao, lomili su kuću, udarili se letvama od kreveta. Znači šta je, ona ga jurila nožem, tu sekla one neke čašave, nešto. Znači šta je tu reality bilo? Mene jednom uhvatila za ruku pa me vukla. Nešto sam ja s njim pričala kad se vratila. I on kao, ostavi je. Kao, kako misliš da Sofija ode? A ona me vuče me, cima me i kaže, beži odavde, idi. On kaže Ivan, pa kako da ode, kako je cimaš? Kao, pusti je, kao, pa će da ode. Tako da ti kažem, oni su se štanglirali vrlo ozbiljno. Ali bukvalno, močugom ga jurila. I sudarala ga, pokidala mu lana. On je prvo bio sa tobom pa sa njom. Da. I još sve još 3-4. I onda kad je došao, kad je izlomio taj krevet, kad se rekla mu, drži bre, tu ideš sa pitke na pinčko, razumiješ, ti će mi se vraćaš u krevet. Mrži bre, mamu ti je jebeno ti. Razumiješ, meni muž nije pogledao ovako, kad prođe, daj, ti ćeš meni u realitu, je brukaš, mrš odoš, jer imam u krevet. Pa, gore, videla Tijena, evo piti Tijenu snimak, je videla u karantinu, neče, on gleda. To sve na YouTube-u postoji, ljudi. Kao što postoje ove poruke, o koje one mene krive, tako postoje sve oni snimci. Ljudi će da ukucaju, oni ti gledaju zadrugu, ali će da ukucaju na YouTube-u. Ivan Nešković lomi krevet, Ivan Nešković... A kad je tvoja prva objava na Instagramu? Prva, ja mislim da je nešto... Pa eto, oko Svetog Nikola je bilo, 19. decembar prošle godine. Eto, 19. i 20. decembar, ako se ja ne varam. Ja mislim da smo mi bili tad u karantinu, u hotelu Srbije. Znači, tebi je napravila Instagram pre tog realitija? Da. Još sam znam da su mi stavili neke slike, drugi iz Hrvatske, kaže, on se bavi to, kriptovalute i tako to. I inače IT-evac i radi te kao i vodi Instagrame, svašta nešto. I kaže on meni, ej, Sofi, kao, jel ti se slažeš? Da ti je malo to proredi? Znaš ono kao opis gore? Da. Šta si, ko si, I kao oni highlightsevi, kao mi se redi sve to. I kaže, kao se slažeš, i kažem dobro, kao on kao daj mi šifru. I onda gledam ja što on radi na svom telefonu. I on kao, ne znam, ova ikonica ti je pretera. Znaš, on je to u dizajnu, on je to znaju kako izgleda. Znaš, a ja to ne znam, ja sam ti lajko kurat. A ja ti kažem, Ivan da je pošto, on bi rekao, je bre, posvađali smo se na krvi nož tad, zato što sam ja pitala kako se stavlja neka muzika ili ona oznakica na story. Unem ti se, bre, ne znam, postavno nisam mogla zbog braka da imam te društvene mreže iz više razloga. Možda zbog posla. I on je imao velike probleme, jer ima natpisa u novinama, Sofija ona udata za diplomatu, Sofija ona otkrila drugog muža, pa su mi skinuli onda, eto. Na koje godine što je? Ja sam treća, 7 godina starija od mene. Ima natpisa i onda da, izađe neka naša slika iz privatnog života, baš se vidi ono i Bijeli dvor i ovamo i namo gdje smo sve bijeli. Pa i stan, to je sve stilski stan. Kako je? To je stilski stan, ono, kad vidiš samo draperije, sve ti jasno. Kad vidiš luster, sve ti jasno. Nema tu šta za priča. I ovo, vidjet ćeš kad izađeš, mislim. Nema što, zato mi napade. Ma njih boli sve to, ceo tvoj život, kakav je bio, njih to boli, razumeš? Oni da su normalni. Kako sam izašla iz reality, a meni mama zameni auto, kako mi se boli, razumiješ? Mama mi zameni auto, Tirok, crven. Mama su mene razapele. Koji auto? Tirok. Šta, odakle tebi? Dok posle ljudi koji me znaju kažu, bože, pa ta devojka, ja nisam... Ja sam samo trošila da platim fakultet, da putujem za mamino zdravlje, prvenstveno, dok mi je deka bio živ, sve za deku. Ja nisam išla da, evo, mogla sam da uradim grudi pre 10 godina. Nisam. Ja sam sad, evo, trebala raditi grudi, ali sam pre toga mami platila operaciju noge, jer će ženi da otpadne noga jer nije prokrvljena. Šta treba da vam amputiraju ženi nogu, a ja da stavljam sise, jel? Mislim, kapiraš što ću ti kažem? Ja sam jako skromna. Baš zato što ja nisam morala da pružim ruku ni za što. Imala sam uvek normalno da živim. Nikakvi luksuzi, besovi, hirovi, ali normalno. Nikad.
I šta ću ja sad? Jedinica, tata mi umrao, nasledila ga. Deka mi dao stan, i mami i meni. Šta ću ja sad? Zašto bi se ja kurvala za pare, pored muža imala? Nazi, stvarno. E, zato oni mene ovako, ali njima na čast. Šta ja da radim? Jeste zato je vraka. Meni je bitno da ja psihički ovo prevaziđem to. Znači, ja znam, ja